Na sceni Bitev teatra 28. oktobra u okviru revijalne večeri 24. festivala koreografskih minijatura u produkciji Udruženja baletskih umetnika Srbije, studentkinje Instituta za umetničku igru premijerno su predstavile svoje koreografije. Deo mene i ja, Sandra Milošević i Vita Brevis Katarine Ilijašević, prošlogodišnje dobitnice nagrade Ohrabrenje. One su i naše gošće danas. Devojke, hvala što ste sa nama. Zdravo. Pre svega, šta je donela nagrada Ohrabrenje? Šta je omogućila? Ono što imam da kažem za mene jeste jednu veliku priliku da se prikažem, pošto smo obe mlade umetnice, šta mi to imamo da kažem u ovom svetu i našoj publici, pošto svašta nešto možemo dobiti iz spoljnog sveta što mi koristimo da bi napravili neke naše umetničke stvari. Tako da sam ja mnogo zahvalna udruženju što nam je pružila priliku da se izrazimo. Kakvi su ti vaši izrazi? Različiti, je li tako? Različiti, definitivno. Tvoj prvenstveno hip-hop. Tako je, ja sam napravila hip-hop predstavu. Mesto dešavanja je jedna napuštena ulica gde se nalazi 7 talentovanih osoba niže klase, rade posla da bi opstali u životu, ali u sebi imaju nešto zaista posebno, ali nemaju nikako ani gde da to izraze. I vreme dešavanja jeste 70. godine iz razloga što je ta nastala hip-hop kultura. A tvoje? Ja sam radila po motivima istoimene knjige Vita Brevis od Usain Gordera i ono što je meni najbitnije da prikažem u samoj predstavi jeste današnji trenutak, koliko je dodir luksuzan, šta znači za nas neki nedostatak dodira, ljubavi i nežnosti i kako to utiče na nas. Eto, to je u suštini neka poenta. A prvenstveno na vas kao umetnice, verovatno senzibilnije možda, ali tako, u odnosu na neke druge zanimanja. Definitivno, da. Obe ste studentke Instituta za umetničku igru na odseku koreografije. Šta je do sada za vas bilo neko najznačajnije iskustvo koje je formiralo upravo ovaj pravac i ovaj izraz? Pa ono što imamo priliku da radimo na Institutu za umetničku igru jeste sa raznim koreografima koji dolaze iz inostranstva i upravo nam donose neki novi vid umetnosti i plesa, tako da sam ja zahvalna na svim tim projektima, ima ih stvarno mnogo, ne bi mogla da izdvojim ni jedan, koji se dešavaju i u BITEF-u i u Ustanovi kulture VUK i u Studentskom kulturnom centru, tako da je to kao mnogo toga što utiče na nas i poboljšava nas. Sandra, o tom mišljenju? Pa složim se sve što je rekla i Katarina, ali definitivno najbolja stvar koja se do sada desila bi bila ova predstava, iz razloga što je jedna divna prilika, jer mislim da generalno umetnici u Srbiji ne dobijaju dovoljno podrške koje bi trebalo da dobiju i ta nagrada Ohrabrenje je stvarno jedna predivna prilika da se neko izrazi i da prikaže nešto novo. Da otvorimo vidike ljudima, čak i umetnicima. I kako planirate vas da se prikažete publici nakon instituta? Pa prvo ja bih voljela da odigramo još ove naše predstave nekoliko puta. Čisto da ljudi vide koji su to naši žanrovi, gde mi to idemo. Ono što bih ja voljela jeste da nekako ostanem u ovoj našoj zemlji i da probam da donesemo nešto novo, da pružimo neku novu nadu ljudima. Samo da ti veruješ u to isto. Verujem. Kako da ne verujem? Moram da verujem. Dobro, mnogo vam sreće želim na tom putu i poštujem vaš entuzijazam zaista i dobru volju i nadam se da ćete napredovati u svakom smislu. Takođe. Takođe. Vidjet ćemo se ponovo. Hvala najlepše. Hvala. Hvala vama što ste...